Danas je za mene, na primjer, strah nešto što mi je bilo nezamislivo pre možda više od godinu dana. I dan danas imam neko osvrtanje za sobom i neke, što kažem, tikove dok hodam, gde moram non stop da znam šta se dešava iza mene. Ja taj osjećaj nemam. U jednom trenutku sam ja, kako kažem, shvatio da taj strah, ne samo strah i ti pritisci koji imam, da je više neka vrsta luksuza koju više ne mogu da priuštim sebi. Jednostavno sam prihvatio da radim sa tim. Ja, koji nisam imao strah i radio sam svoj posao normalno, da sad osjećam nelagodu kada odem da moram da izveštavam sa neke fudbalske utakmice ili sa nekog mitinga ili negde, prosto više mi nije mi prijatno. Vi kad ste roditelj ne strahujete za sebe, strahujete za svoje dete, strahujete da vam neko ne kidnapuje dete, da vam neko ne udari dete kolima pa da to prikaže kao neku slučajnu saobraćajnu nesreću. Strahujete čak i da se vama nešto ne desi, a da vam dete samim tim ostane bez roditelja, što isto veliki strah. Zdravo je bojati se. Kad se čovjek nađe u opasnoj situaciji, zdravo je bojati se, ali naravno svi mi imamo svoje načine da taj strah kontrolišemo. Ima jedan plakat gde jedan mali dečak onako s ulikim okicama otvara vrata od jedne mračne sobe i dole piše: a možda se mrak plaši tebe. Mislim da se ovde novinari plaše donekle možda tog mraka, a zapravo treba da bude potpuno suprotno. Ovo društvo generalno funkcioniše na strahu i ovde postoji jedan broj ljudi koji su, kako bi to rekao svojevremeno Filip David, progutali svoj strah i oni predstavljaju to što ovo društvo, po mom nekom mišljenju, uz sve ostale probleme čini koliko toliko normalnim. Šalim se sa svojim kolegama da sam ja progutao, kako se zove, svoje strahove i da sam upravo zbog toga tako veliki. U noći između 13. i 14. aprila 2007. godine, oko 3:15, znači ženu i mene je probudio tresak, koji u stvari bio eksplozija bombe koja nam bila postavljena na sims prozora sobe u kojoj smo spavali. Ta eksplozija je raznela prozor, svo to staklo je sunulo kroz sobu kao šrapneli. Na svu sreću mi smo ležali, spavali i to nam je prohujalo iznad glava, ali da je neko u tom trenutku stajao, bio bi isečen na pola. I osetio sam miris baruta, onda smo izašli napolje, pozvali policiju, policija je vrlo brzo došla, prvo patrola već posle 3-4 minuta, onda i ove tehničke ekipe koje su počele da skupljaju tragove. 2 bombe zalepljene trakom su bile postavljene ovde. Pretpostavljam da ovaj ko je to uradio nije mogao da ih ubaci kroz prozor, jer su prozori bili zatvoreni, a roletne su bile skoro, ne sasvim, ali skoro spuštene, pa se vjerojatno bojao da bi moglo da mu se odbije i da mu se vrati. Zato ih je, umjesto da ih ubaci, ostavio ovde. Ali to je napravilo toliku štetu, ne samo stano izbilo nekoliko cigala iz fasade i oštetilo kola koje su bile parkirane ispred i oštetilo čak i fasadu zgrade preko puta. Nemam nikakvu dilemu da je to bio pokušaj ubistva, a ne samo zastrašivanje, zato što su mi tako rekli policijski tehničari koji su vršili uviđaj tamo. I oni su rekli, bile su 2 bombe, na svu sreću je samo jedna eksplodirala, da su eksplodirale obe, ti ne bi imao šanse. Relativno kratko pre toga je u Moskvi ubijena Ana Politikovskaja, koju sam ja poznavao, ruska novinarka koja se bavila uglavnom rata u Čečeni, u svom ulazu svoje kuće, svog stana. I ja se sećam da kad smo se pre toga videli par godina ranije u Njujorku, prilikom tom razgovora pomislio, ali naravno nisam to rekao, bar je moj rat
završen. I to sam pomislio, kad sam čuo da je ubijena, pomislio sam, eto, ona je stradala u stvari zbog tog rata o kojem je pisala. Nije imala sreću kao ja da ga preživi. I onda mi se posle par godina desi to. Neki od vas bili su svedoci da je Boris Tadić došao da izrazi solidarnost i podršku. Gospodin Koštunica je u lično ime preko vlade uputio poruku u javnosti sa direktnim nalogom Jočiću da se stvari istraži do kraja. Sve političke stranke, nevladine organizacije i svi mediji pokazali su dužnu solidarnost. Mislim da je ovo jedna od onih tačaka kada bi društvo moglo da se pokrene, da istraži taj slučaj do kraja i da epilog izbegnute tragedije bude sprečavanje budućih tragedija. Rade Bulatović nije sa mnom kontaktirao dok ja nisam objavio informaciju da sam obavešten, da je me služba pratila moje kretanje u danima pre nego što se desilo. A to sam saznao iz dva nezavisna izvora koji nemaju nikakvog razloga da me lažu i nisu mogli mi kažu zašto sam bio stavljen na mere, kako se to kaže u tom žargonu, jer nisam u tom trenutku radio ništa što bi trebalo bude zanimljivo za državnu bezbednost, ni na koji način. Rade Bulatović, kad sam to negde rekao ili je napisao, ne mogu se setim više, me je zvao i onda me je zvao na ručak u Dorian Gray. I onda smo nas dvojice proveli jedno prijatnih par sati koje on mene ubeđivao da oni mene nisu pratili, da apsolutno nikakve veze sa celom tom pričom nemaju, da je on službu potpuno očistio od kriminalaca i ljudi koji imaju kontakte sa kriminalcima, ali da je nuspojava toga što oni sad više, to je bukvalno citat, više ne znaju, nemaju koga da pitaju ko bi mogao biti iza toga. Ja sam izrazio svoje duboko saosećanje sa ograničenjima koje je takva strategija nametnula. On je platio ručak. Naknadno se ispostavilo da čita stvar ima veze sa Haškim tribunalom, koji me je stavio na neku listu preliminarnih svedoka u slučajevima Šešelj i Stanišić. A ovo se desilo pre nego što su mi iz tribunala tu nameru saopštili. Da sam ja eliminisan tada, bio bi eliminisan jedan svedok u dva važna predmeta. Sad ja naravno nemam nikakvih dokaza da Stanišić ili Šešelj imaju veze. To je da su direktno to poteklo od njih. Ja sam svedočio u Hagu samo jednom i to protiv Slobodana Miloševića. Ja sam mislio tada da je moja uloga kao haškog svedoka time završena. Ono što je Šešelj uradio, a sve imajući mene u vidu kao svedoka protiv njega potencijalno je bilo da pokuša me da iskredituje. I on je iz analitike službe državnog bezbednosti zatražio i dobio da služba sastavi moj takozvani profil. Pa je malo nešto dopisao i onda je taj papir stavio u knjigu, to je otprilike 13 strana teksta. Čovjek koji je u 2004. delio taj papir o meni Duloviću, novinarima na konferenciji štampu u sedištu Srpske radikalne stranke, bio Aleksandar Vučić. A kad je pukla bomba, onda se Vučić, gostujući na raznim televizijama, dosta istakao pričajući da smo to uradili, da sam to ja u dogovoru sa Natašom Kandić organizovao da sebi dignem rejting. Pa onda da su u pitanju neki narkomanski dugovi, takvu vrstu gadosti. Ja do duše moram da kažem i to da ajde kažem koliko je to bilo, sad već ima skoro godinu dana, prilikom jednog slučajnog susreta Vučić mi je privatno rekao da je došao umeđu vremenu do saznanja da je imao pogrešne informacije o tome šta se tada desilo. Izvinio mi se što je to govorio i čak mi je ponudio da se izvini i javno, ali ja u stvari nikad izvinjenje mi apsolutno ne znači ništa.
Taj dan, princip nije se razlikovao kao bilo koji drugi dan kad te neko pošalje da snimiš povorku demonstranata. Konkretan povod je bio hapšenje Karadžića. To je bio neki drugi, treći, četvrti dan posle hapšenja. Kažem, ništa nije ukazivalo na to kao dobiješ zadatak, kreneš sa kolonom i šetaš. Ono što je možda bilo, što je moglo da se vidi, to sam shvatio kasnije, da ta neka bezbednostna situacija, ti momci u grupicama koji su išli ispred i pored kolone, nisu bili kontrolisani od strane obezbeđenja samih organizatora tog skupa, niti policije u civilu i uniformisane policije. Znači, oni su išli i radili praktično šta su hteli. Ja sam se koloni priključio negde u Dečanskoj ulici i kao i ostali snimatelji, novinari, išao sam ispred te povorke sa onim velikim transparentom, zastavama i ostalo. Negde kod turske ambasade nisam tada snimao, znači taj snimak nemam, da je jedan maskirani momak se zatrčao i sa leđa šutnuo fotoaparat kolege iz Foneta. Aparat, objektiv je pao, to se rasulo po asfaltu i tad sam rešio da uključim kameru jer je kolega Zoran krenuo da skuplja te delove i tu su mu neki ljudi još pomagali oko toga. Kako sam snimao, znači ovako pravo, levim okom sam video da mi se zatrčava momak prema meni. Okrenuo sam kameru ka njemu i tad sam primio prvi udarac. Otišao sam par metara unazad, onako, ne znam, besan, prosto ne veruješ šta ti se dešava. Krenuo sam kameru ka tom momku i opet sam uključio i krenuo sam da ga snimam, gde se on zatrčao ponovo, skočio, udario me, tad sam pao na koleno i prosto pao sam na zemlju. Kako sam pao ja, pala je kamera, otpao je kompendijum od kamere, otpala je baterija, ja sam to nekako uspeo da skupim, da spojim, zagrlio sam kameru i onda su došli tu neki drugi momci i to je deo onako zanimljiv za priču, jer vi imate njih trojicu, četvoricu oko tebe, jedan viče ne dirajte ga, nemojte, a ovamo te lupate po glavi i ostane viče, a ovaj drugi pokuša da mi otme kameru i da me ubedi da će kod njega kamera biti sigurna. To je trajalo, ne znam, koliko sekundi, pošto u glavi imaš da ti je to večnost, mislim, realno to je možda trajalo nekih 10-15 sekundi. I onda su došli brat Radovana Karadžića sa, recimo, jednim ili dva neka onako krupnija momka, podigli me, tu sam sačekao hitnu pomoć, sačekao sam kolege kojima sam dao kameru sa materijalom koji je snimljen i od tada praktično, mislim, kreće priča nekim svojim drugim tokom. Ja mislim da je suđenje krenulo relativno brzo, možda već u oktobru mesecu. Trajalo je 2,5 godine. Ja sam u toku postupka tog suđenja shvatio da oni uopšte nisu svesni šta su napravili. I to je meni najveći problem. Ne meni, nego uopšte kompletnog društva je najveći problem. Zato što par dana posle kad se to desilo, na nacionalističkim sajtovima i ostalo, ti si mogao da pročitaš da su to srpski obilići, srpski heroji, pretukli su, ne znam, tad su 92-ku zvali U92, ja sam ovakav i onak. Čak i Pravda pisala neke poluistine, novine tada o meni, a onda kad je krenulo suđenje, svi su na suđenje počeli dolaze sa mamama, tetkama, da mame plaču, da se skuplja rodbina i ostalo. I onda ti vidiš da ti nemaš posla sa čovekom koji ima stav. Ja bih više voleo da me pretukao neko ko ima stav da kaže jesam, tuko sam ga i opet ću da ga tučem, jer je takav, jer radi to. Prosto ti vidiš da te pretuku neko koji ne zna zašto te tuku, da ti je napravio problem, da mi je izvukao sa posla 6 meseci. To nije samo 6 meseci da ja nisam radio, to je 6 meseci prilike da ti napreduješ, da radiš, da prosto doprineseš nečemu. Ja sam izgubio ni za šta.
Ja živim u Loznici, to je tačno da radim iz ove male sredine, ali tu je Bosna i Hercegovina, Republika Srpska, iz koje ja pišem već više od 4. veka i ja odlično znam te tokove kriminala, politike, sprege kriminala, politike kriminalaca, ljudi iz institucija jedne i druge države. To se dogodilo 12. septembra 2005. godine. Ja sam kao obično, to je bio početak Vukovih svečanosti. Vraćao sam se kući da pošaljem izveštaj redakciji. U stan gde mi je i dopisništvo praktično. Znači, to je zgrada u strogom centru Loznice, dakle u srcu Loznice. Ispred nje je kafić u kome je tad bilo 50 do 60 ljudi. I ja sam ulazio u zgradu i u jednom trenutku sam primetio da neko ubrzanim koracima ide za mnom. Prethodnih večeri također nešto mi je govorilo da neko opreznost. Ja sam se u jednom trenutku okrenuo i primetio sam čoveka jako nabildovanog koji je imao farmerice sebi svetlo plave boje, majicu svetlo zelene boje i u sebi je držao nešto kao bezboj palicu koja je bila umotana u tkaninu, koja je bila iste skoro nijanse kao majica. I on je krenuo na mene, ja sam zakoračio srećom i krenuo je vjerojatno da me udari ovde, međutim taj udarac je završio između dve plećke. Ja sam krenuo odmah i ovde sam pao, potrio sam ovu ruku da štitim glavu, ta ruka je posle sustavljena, bila je polomljena, ovdje sam pao i počeo sam da mlatim rukama i nogama kako bi primao udarce po rukama i nogama, a da bi sačuvao glavu. Naravno, zvao sam u pomoć i tako dalje, niko nije reagovao i vjerojatno kad je on video da mu isteklo vreme za taj zločinački pohod, on je lagano išetao pored kafića gdje je bilo 50-ak ljudi. Otišao je levo u mrak i sve se tako zašlo. Čuo sam kako jedan momak komentariše ubiše čoveka. To je sve bilo, dakle, od te publike u kafiću na 7-8 metara. Niko nije ustao. Tu je bilo, to moram da kažem, tu je bilo 4-5 policajaca u civilu koji nisu bili na službi, ali policajac je uvijek policajac. Tu su bila 2 momaka iz Loznice za koje se posle kroz zahtev uspostavilo da su česta policijska veza. Ja sam zvao policiju u tom trenutku da dođu, da intervenišu. Oni nisu došli. Onda sam zvao njihovog komandira i tek posle stiže policija. I na sudu, ja sam pitao tog komandira iz tog vremena, recite mi, da li je tačno da policija nije htjela da izađe na moj poziv, da je tek izašla kad sam vas zamolio, on je rekao da. Ovo je bio apsolutno ili pokušaj ubistva, ili da me u toj meri unakaze, učini nesposobnim da završim u kolicima. I da to bude jedna simbolična poruka. Tadašnji tužilac u osnovnom tužilaštvu u Loznici, kad su došli policajci da se dogovore o prepoznavanju. On im je, pored ostalog, rekao za mene, misleći na mene, što nije poginuo. Napadač na mene bio je, znači, policajac, radio je u tada odeljenju unutrašnjih poslova na Novom Beogradu. Bio je osumnjičen za iznudu od 20.000 evra, zbog čega je hapšen, bio u pritvoru. I taj događaj je bio pre ovoga, mislim da još nije dobio sudski epilog. I on se našao na tom mestu da uradi to što je uradio. Ja sam njemu tokom pre i početka suđenja, tokom suđenja i preko medija, čak i na sudu, govorio samo izvoli, reci mi, ubedi mene ko stoji iza ovoga, ko te je poslao. Ti si moj rođeni brat, ja tebe branim, ti si žrtva, možda si po nečem i veća žrtva od mene. On je tad bio suspendovan, da li su oni imali nameru da ga, ako to obavi, da ga vrate na posao. Napadač na mene je, dakle, 2 puta u Loznici osuđen 6 meseci. Jednom je ta presuda pala pred okružnim sudom u Šapcu, vraćena je na ponovo suđenje i kasnije apelacioni sud otvorio pretres i osudio ga je na 1 godinu dana zatvora. On naravno nije tu kaznu do kraja, kao što ga je sreća pratila u postupku od početka do kraja, kada je negirao bilo šta, on je bio obuhvaćen onom abolicijom koju je tad davao tadašnji predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. I ne samo to, imao je, dakle, dosta prostora, sve imovine što je imao da prepiše na tatu, mamu, rođake, srodnike, prijatelje iz posla i do dan danas on meni ništa od sudskih troškova nije platio, ni sudsku naknadu. Pa obezbeđenje po principu flastera je počelo da funkcioniše, ja mislim, nekoliko godina, pošto sam ja imao neko čudno obezbeđenje. On jednostavno, policijski auto dođe ispred zgrade, policajac mene ne poznaje, ja njega ne poznajem, ja uđem, on izađe i tada sam bio izložen raznim napadima.
i svi policajci su doživljavali da kad rade na mom obezbeđenju kao kaznu, jedan starešina lozničke policije na sastanku godišnjem svojim saradnicima rekao ko ne bude dobro radio, ići će da čuva Mitrića ili zgradu crkve. Sad su se međuvremenu promenile okolnosti, pa je policajcima postala stvar prestiža ko će raditi na mom obezbeđenju. I samim tim osjetite neki ambijent, ali ne do te mere da vas to zavede, da se zaboravite, jer s obzirom šta sam sve preživeo, naravno da ne mogu baš nikome da verujem, ali baš nikome. Osjetio sam strah 21. marta 2017. kada sam se direktno suočio sa čovekom koji me iz auta koji je bio parkiran u centru grada, ispred zgrade suda, na mestu gde nikako nije dozvoljeno parkiranje. Mrak je, a on sedi tu u mraku sa kamerom koja je uperena ka meni i snima me. Tog dana je u Niškom narodnom pozorištu trebalo da bude izvedena predstava Nasilje Kokana Mladenovića, priča o vršnjačkom nasilju. I u pozorišnoj sali je bilo samo nekoliko nas odraslih, među nama i Kokan Mladenović. Završena je predstava, mi izlazimo iz pozorišta. Dolazim do pešačkog prelaza, prelazim na drugu ulicu, do parka i zatičem onako u mraku automobil koji je parkiran gde sad je policijski neki auto tamo parkiran baš na tom mestu i gde čovjek onako nepropisno parkiran, civilni auto, Golf petica neki, mrak, iz mraka jedna mala, ona crveno svetlašce koje blinka i ekran koji osvetljava lik čoveka koji snima, sam sedi u kolima. Dok je onako razgovaram telefonom, iskreno zbunjen, pokušavam se savijem gore dole, da vidim ko je u kolima. U tom trenutku daje gas, ja dok sam uspio da prekinem vezu, da uključim kameru i da uspio sam da 2 fotke napravim. Dok je on dao gas i otišao ka centru. I to je trg koji je pokriven sa svih strana kamerama. Tu je zgrada suda, odmah preko puta. Nemoguće, nadalje ima nekoliko kamera ka centru grada. Potpuno je nemoguće da ga ni jedna kamera ne snimi da se ne vide registracije. Na fotografijama se vide i registracije tog auta. Niške su registracije, civilne. Iz tog momenta sam pozvao načelnika niške policije da prijavim, prosto ne znam šta da radim u tom trenutku, da se posavetujemo. Načelnik niške policije je par meseci pre toga, pre postavljanja na tu poziciju, bio zamenik šefa BIA u Nišu. I onda prosto ja pitam njega, možda mi kažeš, možda proveriš da li su vaši, da li je BIA, da li je... Prosto da znam šta je... U tom trenutku sam stvarno bio uplašen. Ne znam koja, neko me prati, neko me snima. I nekako, u tom trenutku sam vjerojatno razmišljao da bi mi bilo lakše da je policija ili da je BIA. Pa kao, ipak su neko ko bi po definiciji trebalo da brine o našoj bezbednosti. U smislu, lakše mi da nije neko ko je nepoznat, neki huligan ili šta već. A ja mislim da neposredno pre toga je Informer ili neki mediji su objavljivali kako huligani spremaju napade na novinare. I gde smo mi baš u redakciji komentarisali kao čoveče, ovo sad neko možda nas prebije, a ovi će bez problema da konstatuju, pa huligani, evo, ovi su već znali, najavili su. Ja sam otišao do policije, prijavio šta se desilo i sve vreme su mene dvojica policajaca, tačnije to su bili inspektori, ako ne grešim, objašnjavali, pitali su me, pa dobro, ali si siguran ti za registraciju? Jer ne vidi se, registracija se ne vidi na fotografiji potpuno jasno, on je već kretao, gas daje, prilično brzo odlazi i zadnje one dve slovne oznake se ne vide potpuno jasno. Ali ili je ZC, ili je ŽČ, ili ŽĆ, ali varijacije nisu mnogo, vide se prvih 5 ovih se vidi. A oni su mene 10 puta pitali, ti siguran da si vidio baš ŽČ? Pa ljudi, bio sam na 2 metra od njega, vidim šta je, vidim da su tablice. A nisu bile neke crtane rukom ili nisu, tablice su bile, mislim, bio sam tu pored. I mene su oni čak tada ubedili da nema potrebe da se stavljaju zapisnik. Nego kao, obrati pažnju, mi ćemo da pošaljemo večeras patrolu do tvoje kuće, eto, prosto se osjećaš možda sigurnije, ali nisu se stavili zapisnik. Zvao sam Ilira Gašija,
koji je u ime Asocijacije online medija predstavnik u onoj radnoj grupi za bezbednost novinara. I ja mu kažem da nije bilo zapisnika. On se, koliko sam shvatio, konsultovao sa advokatima, sa pravnicima, oni rekli obavezno zapisnik. Sastavili smo zapisnik, tužilac bio obavešten i onda smo nakon toga mi par puta pitali tužilaštvo, jer po zakonu tužilaštvo treba da vodi istragu i da instrukcije policiji šta da radi. Tužilac, to imamo mailove, gde tužilac meni piše da oni 3 puta ili 4 puta šalju policiji instrukcije šta treba policija da radi, da provere tablice, da po opisu auta pronađu vlasnika i tako dalje, a da policija ne odgovara uopšte na zahteve, na urgencije tužilaštva. To ide dotle da tužilac čak u posljednjoj rečenici kaže da su naložili policiji da na svakih 7 dana dostavljaju izveštaje, a da to što policija ne dostavlja izveštaje neće uticati na odluku tužilaštva da utvrdi krajnji ishod. Mislim, meni to nevjerojatno bilo da tužilaštvo, bukvalno meni sad osjeća da kažu, ali mi ćemo da budemo uporni, nema veze što nas oni ignorišu. Tužilac mi kaže da se na njega vrši pritisak iz Beograda da okvalifikuje to krivično delo kao ugrožavanje privatnosti i neovlašćeno snimanje. Oktobar mesec 2009. kada kreće ta akcija Balkanski ratnik i cijelo to pisanje o grupi narkoklanu Darka Šarića. I ja mislim da smo mi tu, ja i moja redakcija, zaista odradili jedan vrhunski dobar posao u istraživačkom novinarstvu tog klana. Od toga ko su članovi, koje su saradnike imali u policiji, koje saradnike u vladi, kako je i zašto neko morao da radi krijući istragu da ne bi došle informacije, kako se prao novac, ko su bili saradnici u pranju novca, u firmama, u bankama i tako dalje. Nisam nijednog momenta osjetila neki strah, niti da sam ja zbog tog pisanja ugrožena. I onda se situacija menja jedno veče, znači to je januar 2011. veče pred Badnji dan, kad meni kreće telefon da zvoni i zove direktor policije, zove specijalni tužilac, i gde kada oni mene praktično obaveštavaju da oni imaju operativne informacije koji ukazuju da meni je ugrožen život od klana Darka Šarića. Ja sam u kući sa mojom ćerkom, sa roditeljima, to je znači pred Božić, moja majka uvija sarmu i sad ja treba njima da kažem da će doći policija. To izgleda tako što mi je u kuću došla, znači, cijela ekipa uprave za obezbeđenje. To je ekipa koja je razgledala, znači, prvo oko moju kuću, dvorište, propitala ceo komšilu, kod svakog bila, ko šta, proverila dosije, proverila tu, znači tu se vrše provere ko bi s koje strane mogu da uđe u dvorište, da mi uđe u kuću, da li bi snajper s koje strane mogu da me pogodi ako sedim u fotelju u dnevnoj sobi ovde ili onde. Pa ja ću budem iskreni da kažem da se ja klana Darka Šarića nisam toliko bojala, lično, koliko sam se kasnije bojala Luke Bojovića i njegovog klana. Ja sam zaista i sada verujem da bi to ubistvo mene kao žene, novinara, majke, samohrane majke, bilo ispod nivoa Darka Šarića, kao kriminalca, crnogorskog kriminalca koji je bio veliki kriminalac. Ali nisam sigurna za klan Luke Bojovića. Prvo obezbeđenje koje dobijam jeste obezbeđenje mladonomačke policije koja radi, znači, po mestu prebivališta. Znači, ona je tu bila zadužena za moju bezbednost. Oni su tu patrolnim kolima obilaze moju kuću, ceo taj kraj, ko prolazi, ne prolazi. Jedan policajac ide sa mnom s policijskim kolima na posao, vraća gde god ja idem, on ide sa mnom i to traje nekih otprilike mesec dana. Nakon toga je patrola 24 sata ispred moje kuće. Oni se smenjuju na 8-12 sati.
i dobijam obezbeđenje posebno koje sada ide non stop sa mnom gde god da sam ja. U početku izgleda strašno jer vam to potpuno naruši vašu slobodu, vašu privatnost, a onda se priviknete. Ja sam pobegla od obezbeđenja jednom, zato što to je bilo na samom početku prvih mesec dana. Moja ćerka je u to vreme bila 6. razred, naravno da bi deci trebalo da ide samo na sankanje, neki sneg je bio. Sad ja hoću da idem ja sa njom i naravno da ne želim da kao i svaki roditelj, želim da provedem neko vreme sama sa svojim detetom i mi se tu onako išunjamo sa sankama, odemo u sledeću ulicu. U jednom momentu ja primetim crni Audi sa nekim zatamljenim staklima koji kreće, prolazi, znači ide ka nama. I taj trenutak, tog straha, to je bukvalno trenutak kada srce kuca ovde i kad prestanete da dišete. I to je samo trenutak kad sam ja legla preko svoje ćerke na onim sankama i srcem lupa i vi ne čujete ništa drugo osim tog svog srca i sad samo čekate da sve to, kako će to da prođe. I taj Audi je prošao potpuno normalno. Mislim, to mogu bude bilo ko iz komšiluka. Tad sam pobila i više nisam. Ja nikad nisam dozvolila da strah preovlada. Znači, ja o tom strahu nisam razmišljala duže nikad od 5 minuta. Da sam razmišljala 6. minut, onda bih već bila u paranoji koja ne bi bila dobra ni za mene, ni za moju porodicu. U jednom momentu smo svi mi ostali bez obezbeđenja u trenutku kada je država pokrenula te mere štednje. To jeste veliki trošak za državu. Ali borba protiv organizovanog kriminala nema cenu. Više je pitanje ko će da da sve od sebe u borbi protiv organizovanog kriminala. Meni je obezbeđenje ukinuto u avgustu 2014. I to tako što je zamenik načelnika Uprave za obezbeđenje me pozvao telefonom, čovjek jako kulturno, vrlo profesionalno, došao kod mene kući i rekao, eto, urađena je nova bezbednostna procena. Po novoj bezbednostnoj proceni vi više niste bezbednostno ugroženi, prestaje potreba za angažovanjem obezbeđenja. Onda je opet opakao prvih par meseci, jer sad sam sama. Nema više niko ko brine o svakom mom koraku, o tome da li neko ide prema meni, da li me neko gleda, da li je neko negde, ko je tu i tako dalje. I sad vi to počinjete da radite sami. Ali se onda vratite u onaj normalan život koji ste imali pre obezbeđenja i živite potpuno normalno. To znači da idem ulicom i da ne moram da gledam. I ne gledam zaista ko šta. Ja sam se bavila energetikom duže vreme kao novinarka i desio se dan kada je meni prišao jedan od mojih izvora i rekao da ima sjajnu priču za mene i pitao svaki put dokle sam spremna da idem. Rekla sam mu da uopšte ne razmišlja o tome i ja sam priču maltene završila kada se desio taj 24. jun 2016. godine. To je dan kada je trebalo da idem da pokupim jednu od izjava druge strane. I to je dan kada sam izašla kao i svakog drugog dana od 10 do 9 iz svoje zgrade i krenula na posao u Novom Sadu i primetila dvojicu ljudi koji su izgledali vrlo čudno i privlačili bukvalno moju pažnju. Onda sam primetila da je jedan od njih krenuo za mnom. Nastavila sam svoj put negde još 10-ak minuta i okretala se sve vreme i videla sam da on ide sve vreme iza mene, sa druge strane ulice, da ima Bluetooth slušalicu u ušima i da priča sve vreme i gleda u mene.
Negde na pola puta sam stala jer sam čekala kolegu koji je dolazio sa druge strane ulice da se nađemo i nastavimo zajedno. I u tom trenutku sam stala, okrenula se prema čoveku i pogledala ga onako, što ja kažem, stala u F. I pogledala ga i on se jednostavno sakrio iza nekog kombija. Bilo mi je sve jasno, sačekala sam kolegu i rekla sam mu tu rečenicu gde ti stvarno misliš da si u nekom filmu, gde ne misliš da ćeš ikad izgovoriti, a to je rečenica "mene prate". I on je rekao, ma daj Majo, nemoj, kao što se sad izmišljaš. Ja sam rekla, prate me i moramo da se vratimo. Dvojica ih je, jedan od njih je ovde, drugi ostaje ispred zgrade, a meni je sva moja dokumentacija u stanu. Kada sam videla da se ništa nije desilo u mom stanu, shvatila sam da im cilj nije bio moj stan, nego da sam im meta bila ja. Izašli smo opet iz zgrade i primetili smo ih na apsolutno istom mestu gde su bili prvi put. Prišli smo i pitali smo ih šta rade, koga čekaju. Oni su rekli da prvo su izbjegavali svaku vrstu odgovora, a onda su rekli da čekaju prijatelja koji živi u toj zgradi. Ja sam pitala, jel vi nas to možda pratite? I rekla sam da smo novinari. Oni su odbijali apsolutno svaki kontakt očima i sve vreme su ponavljali da čekaju prijatelja. Odatle sam otišla u tužilaštvo. U tužilaštvu su mi rekli da moram da odem pravo u policiju. Meni je rečeno da je tužilac odlučio da je moj život ugrožen i da oni meni dodeljuju obezbeđenje po mestu prebivališta i po kretanju. Kada sam došla kući kasno uveče, to je bio petak, već su bila policijska kola parkirana ispred moje zgrade i to, znači, službena policijska kola sa dvojicom policajaca i oni su tu ostali nekih 2 nedelje i uopšte nisu odlazili. Odmah posle incidenta ja sam stavila do znanja da ja ne želim da ostanem u tom stanu u kojem ja živim sama i da ću ja da odem, da se sklonim nekoliko dana u Beograd. Da su oni meni rekli da oni nemaju dovoljno policajaca, da mene prate dalje od Novog Sada i da bi bilo najbolje da ja ne napuštam Novi Sad. Ja sam podnela zahtev da mi se ukine obezbeđenje i oni su brzo posle toga otišli. Od tada nisam izašla noću, odnosno nisam izašla u grad, nije se desio nijedan dan da sam se ja vratila iza ponoći u stan. Negde sad imam taj neki prirodni alarm u glavi, 11 je sati, sad je vreme da se pakuješ i da odlaziš kući, jer imaš u stalno glavi da ćeš ući u neku zgradu, da ćeš ući u neki hodnik, da moraš da upališ svetlo i to su trenuci gde ja čak i ako se vraćam u 8 uveče napolje mrak, moj prst je uvek na suzavcu. Od kad smo osnovani, ja i moje kolege smo često viđali neke ljude koji nas prate, koji nas prisluškuju sa susednih stolova kada sedimo, koji su nas slikali mobilnim telefonima i to je trajalo praktično mesecima. I mi smo stalno zapažali te neke situacije. Čak sećam se u jednoj od tih avantura kada smo objavljivali ove snimke Dačića i njegovih saradnika sa šefom narkomafije, sa Rodoljom Radulovićem, i kada smo išli da intervjušemo ih u sedištu SPS-a, sećam se da sam išao zajedno sa novinarem tada kanala B92 i sa novinarima Al Jazeera i onda kad smo ulazili smo napad primetili kako se oko zgrade skupilo nekoliko ljudi koji su imali identične torbe, neke kao kožne torbe na kojima smo čak i vidjeli da tačno postoje rupe gde se obično ugrađuju kamere i onda smo ih mi čak i sa kamerama bez dvojke snimili, tada se setimo da su oni krenuli da beže sa strane. Ali stvarno nikad
nisam pomislio da će se završiti na način koji se završio, a to da će na kraju sve, da oni jednostavno uzeti, izbijeti sa taj izveštaj o meni i da će da ga baciti u tabloid. Sve je krenulo u trenutku kada smo se bavili ministrom Zlatiborom Lončarom. Šta je u stvari bilo pojenta priče? Da smo mi našli one koje su već bile poznate u javnosti, svedočenja zaštićenih svedoka, gde su oni pričali o Zlatiboru Lončaru kao nekom koji je asistirao mafiji, odnosno zemunskom klanu, da ubiju jednog kriminalca u bolnici, koji je bio ranjen na ulici i preživao i da mu je on navodno ubrizgao insulin. I mi smo tako krenuli, uzeli smo te svedočenja i rekli smo, ajde da vidimo što možda radimo od ovoga, jer to postoji kao neki urbani mit. Znači, moramo neki način da idemo izmerimo da li ovi kriminalci laže ili nešto su radili. I onda smo videli da ih čitamo. Evo smo videli jedan deo priče koji nikad u javnost nije izašao, da ti svedoci, osim samo tog čina ubistva, pričaju da je on dobio poklon za to ubistvo, da je dobio stan na Novom Beogradu. Oni su obojica znali da je ta nekretnina, pre nego što je poklonjena Lončaru, se nalazila u vlasništvu Sretka Kalinića. Došli smo do ugovora, koju s jedne strane sklopila supruga Sretna Kalinića. Znači, potpuno se poklapalo s ovim što su svedoci rekli. Nalazi se tačno u tom bloku da je, mislim da je Bagzi opisao. Znači, bukvalno u tom bloku smo našli taj stan i s druge strane potpisnik bio Lončar 2001. I što je zanimljivo, znači da je taj ugovor sklopljen samo 9 dana nakon ovog ubistva u bolnici. S jedne strane, nikad nismo osjetili takav muk u medijima, čak ni oni mediji koji su uvijek nekako prenosili, koji nisu ti cenzurisani mediji, su nas i oni potpuno pustili. A s druge strane, Lončar koji je bio da se s nami izašao u javnost, on je to predstavio da ja pravim neku zaveru protiv njega i tako dalje, i protiv Vučića protiv njega, ali sam jedan put vidio, okej, ovo je baš jako zanimljivo odakle ovaj čovjek tačno, na primjer, zna za neke sastanke koje sam držao. I tada je Informer u stvari pustio prva 2 teksta, koji su više bili neka pretnja meni. Ovo smo mi posle toga krenuli da istražujemo Aleksandra Vučića, koji je tada bio premijer, koje nekretnine on ima i njegova porodica. I onda je jedan put eksplodiralo i to je bio samo nastavak toga što je Lončar malo pokrenuo. Kada je izašao taj čuveni broj Informera 60. marta prošle godine, kada su me u jednom broju optužili za sve živo što postoji, da sarađujem sa mafijom, sa stranim obaveštajcima, iskorumpiranim policajcima i tako dalje. Kad sam vidio jezik koji je korišćen u tom tekstu, meni je bilo potpuno jasno da u stvari je Informer samo uzeo i prepričao izveštaj bio o meni. Pogotovo to se videlo kroz termine koje samo obaveštajci praktično koriste. Naslov tog teksta, tog prvog broja je bio Mafija udara na porodicu Vučića, ali to se nastavilo sutra sa Sadomaso, francuskim špijunem, medijskim teroristom kojim je zabranjen ulazak u Rusiju i tako dalje. Znači, to je bio jedan ceo serijal koji je išao. S jedne strane, najde kao imamo tabloide koji krenu da vas onako blati i prozivaju da ste špijuni. S druge strane, imate neki političari koji javno to govore. Znači, mi imamo slučaj da nas je narodni poslanik Đukanović javno isto tako prozvao. Imamo slučaj da nas je partija ministra odbrane, da je mene prozvala da sam narkoman. Onda sam ja gledao dalje što da radimo od toga. Naravno, prvo je bilo najlakše da tužimo Informer. To sam, naravno, uradio vrlo brzo. Smo podneli tužbu protiv Informera. A onda, s druge strane, sam razmišljao kao što mogu da uradim sad. Sljedeći problem je bio da rešavam BIA, pošto sam prosto da to neće tu da stane, da će oni da nastave dalje. Oni kod kojih treba da se žalim, bilo jasno da nema šanse, jer sam se našao u toj bizarnoj situaciji da, u stvari, kontrolu naših službi treba da vodi odbor u parlamentu. A odbor u parlamentu sedi poslanik Đukanović, koji nas javno optuže da smo špijuni. Ja sam vidio da tu potpuno nema nikakve logike, nema nikakve vajde se oslonim sa te strane, ali s druge strane sam znao da mogu da pokrenem pre svega kod zaštitnika građana postupak. Onda sam očekao da imam nešto konkretno u rukama. Prva konkretna stvar mi je stigla, u stvari, sam je Informer dao, jer ja kad sam njih tužio i naravno rekao da je laž ovo sve što su objavili, njihov advokat u odgovoru na tužbu suštini je rekao da sud se javi BIA i da će BIA da potvrdi, da traži BIA potvrdu za stvari koje su oni objavili. I onda kad sam to imao da oni stvari koji su objavili to kažu, onda sam ja sastavio i pokrenuo sam bio postupak kod zaštitnika građana. To isto bilo negdje u avgustu, prošle godine tada je bio još Saša Janković tamo. Taj postupak još uvijek traje, onako jako čudno.
Jednostavno, stvarno u jednom trenutku ne možete više da to podnesete, da svakog trenutka, svakog dana pazite, gledajte sebe ko vas prati, ko vas slika, da li će da ima neko pristup vašem laptopu, kako šaljete mailove. Znači, jednostavno, u redu je biti obazriv, ali kad uđete u paranoju, to je jednostavno psihički neizdrživo. Jer to je ogroman stres. Ja sam čak dobio, to svi noktima, ono, kako se kaže, psorijazu, ono, bukvalno, od stresa u trenutku. I u jednom trenutku sam baš presekao i potpuno sam, više ne dozvoljavam da me te stvari potpuno, onako, poremete. Imam neki način na koji radim posao, ne sam posao, već kako pazim za svoju bezbednost. I to sam uhvatio kao neke procedure koje radim i oslanjam se na njih i još ne razmišljaš o tome. Kada su završeni predsjednički izbori, kada su već to veče počeli izvesni protesti, mene su kolege studenti koji su mahom bili organizatori tih protesta zamolili da u ponedeljak, znači to je, ako se ne varam, bio dan posle izbora i posle rezultata, da govorim na tom nekom prvom protestu koji je održan na Trgu Slobode u Novom Sadu. Već tada su se pojavile spekulacije u javnosti na društvenim mrežama da NDNV, Nezavisno društvo novinara Vojvodine, Dinko Gruhonjić i ja stojimo iza tih protesta, što naravno nije bilo tačno. Tih dana ja sam sasvim slučajno, sjećam se da sam se vraćao iz Beograda, pronašao ili mi je poslao neki prijatelj iz Kanade jednu fotografiju žute patkice, one plastične patkice, ogromnih razmera. Kad sam dobio tu fotku, hteo sam da napravim jednu šalu gdje sam napisao srećan veliki patak svima koji slave. Stavio sam tu fotografiju, naravno aludirajući i na prethodne proteste i na te proteste koji su na neki način imali neku vrstu korelacije sa protestima nedavno u Beogradu. Tačno je da je pristizao veliki petak i da je to imalo i smisao da se našli na taj fazon. Ovo su vam dva čoveka koji nikakve veze sa politikom nemaju. Jedan se zove Dinko Gruhonjić, a drugi je Nedim Sejdinović. Aleksandar Martinović je izašao u Skupštini Srbije i pokazivao fotografije nekih novinara, optužujući ih da oni stoje iza ovih antidržavnih i neprijateljskih protesta koji su opet organizovani u saradnji sa nekim stranim službama i šta već ima u tim teorijama zavere. Potom je te iste optužbe ponovio sa svim tim fotografijama na javnom servisu Srbije koji bi trebalo da radi u javnom interesu i također targetirajući kolege. Onda se toga dočepaju tabloidi, mediji, bliski vlasti i onda krene lavina pretnji, uvreda koje dobijate putem društvenih mreža i najčešće putem interneta ili putem SMS-a i tako dalje. Znate šta je meni posebno bilo jezivo? Vi dobijete neku pretnju, recimo uvredama, ubiću te, zaklaću te, ti ne zaslužuješ da hodaš ovim ulicama ili tako dalje, već u tom i vi kliknete da odete na njegov profil i vidite tog čoveka kako je zagrljen sa svojom, recimo, kćerkom i kako se smeška na fotografiji. Mi smo identifikovali, ali kasnije kad smo analizirali sa našim pravnicima 18 klasičnih pretnji smrći koji sam ja dobio u roku od 2-3 dana. 18. Ostali stotine su bile uvrede. Onda je na sam dan Uskrsa meni su počeli da pristižu stotine čestitki za Uskrs. Gdje je ono kao Hristos Voskrese,
brate Nedime, onda Nedime, nadam se da sa porodicom slaviš Uskrs, da ti je prase na stolu. Ja sam jednog trenutka shvatio da su mi te čestitke zapravo mnogo jezivije nego one pretnje. I rekao, jednom sam trenutku baš rekao jednom prijatelju, rado bih ove čestitke menjao za one pretnje. Mi smo podneli krivične prijave protiv 18 počinilaca za pretnje smrću. Od tih 18 slučajeva 16 je odbačeno. 2 su procesuirana. Srećemo se, prijatelju, mali je Novi Sad, jebem li ti familiju autonomašku, balija marš iz Srbije. To je procesuirano. Među tih 16 odbačenih, meni se čini da ima i neki koji su direktnija pretnja, ono kao smaknućem, ubistvom i tako dalje. Imamo slučajeve iz naše nedavne sudske prakse, da recimo jedna rečenica koja glasi otprilike ovako: ja mislim da tebe treba ubiti, da je sudija došao do stava da, i to je pravosnažna presuda, da to nije pretnja, nego da je to spekulativno mišljenje. Čime je poslao poruku našem društvu da kada ti kažeš ja mislim ispred nečega, ti posle toga možeš da kažeš bilo šta i da ne snosiš nikakvu odgovornost. Vlast šalje novinarima, pa i drugim građanima sledeću poruku: ako ćeš da budeš poslušan, ako ćeš da radiš u skladu sa našim interesima, interesima vlasti, pronaći ćemo neki način da ti pomognemo da ti živiš jedan pristojan život. Ako ne, život ćemo ti uništiti. Volim to, taj svoj posao. Nikad se nije desilo da se probudim ujutru i da kažem ko će sad na posao ili što god. Mislim da je novinarstvo sjajno zbog toga što ga rade sjajni ljudi, veliki profesionalci i zato što ga rade hrabri ljudi. Zavoleo sam da gledam ljude kroz objektiv, naučio sam da slušam, da osluškujem novinare, da osluškujem sagovornike, da percipiram neki svoj sledeći korak, prvi, drugi, treći kadar koji će biti... Jako je ključno da ti slučajevi budu zabeleženi, ne samo zbog istorije, nego sutra dan će se promeniti stvari i u Srbiji, promeniti se vlast. I ti slučaji će na kraju biti rešeni. A oni samo biti rešeni zahvaljujući tome zato što smo ih mi otkrili. Ja i dalje volim da budem novinar. I zaista mislim da je novinarstvo jedan divan i sjajan posao. Profesiju nikad nisam razočarao, da bi se razočarao u sebe, razočarao se u borbu za istinu, razočarao bi se za Hristov put ka istini, razočarao bi se u filozofiju, razočarao bi se u sve. Kada sam već pristao da učestvujem u ovoj igri, želim da je na neki način igram do kraja, pa ćemo da vidimo kakvi će biti konačni rezultati. Churchill je rekao svoje vremena da je novinarstvo najbolji posao na svetu ako čovjek izađe na vreme. U mom slučaju ja očigledno nisam iskoristio tu priliku i na kraju krajeva to je jedino ono što umem da koliko dobro radim. Sve druge stvari kojima sam se okušao sam se u mnogim poslovima u mladosti, svuda je ispadala neka katastrofa, a ovo mi nekako ide i sad nemam izbor.